nam, neka nam u veselju prolazi. Pretrependum. Joj. Je se razrahatio? Jesam, dobro je. Sjedi, Hampe, odmori. Dobro je. Evo je ovo kiće, ne te opalo sve. Nekad. Zakitio se na skokalesiju. Nego, ljudi, šta vi očekujete od ove nove godine? Pa, ja očekujem da nam opet dijaspora dođe. I kad dođe, volio bi da ostanu do zadnjeg centra. A ti, Ampe, šta ti očekuješ? Pa ne znam, sad mi je brile ta očekivanja promijenio. Boga mi, kako god se saberem, ja najviše volio da ja budem ta dijaspora što da dođe. Pa bi bilo realno. Ovako kad se pogleda. A ti, Nerko, Boga mi, šta ti? E, ja ako Bog da očekujem sljedeće. Da nam ova korona stane, žena da me sluša i punca manje da dolazi. Nemoj tako, nije tu. Nemoj. Pa meni punica kad ne dođe 15 dana, ja odim nju. Ne mogu da izdržim. Joj, sad ću se ja vama... Čekaj, sad ću se ja vama izjaviti malo napunicu. Šta je bilo? Pa da sad ovo. Veli, men punca neki dan kaže... Sad Džafić uzao svoju platu i dijeli redom. Zato sam ja, kaže, za nje glasala. Rekao, hej, ona moja punca. I ja dijelim platu i to tvom djetetu i opet ne valja. Ali nije to sve, pazi ovo. Veli kaže, pa trebao se i ti Nerko kandidovat, znaš, ono, ima puno žena kod mene dolazi na mljekaru, znaš, ja to te pogura, znaš. Ja sve bude za tebe glasalo. Ja, to je to. Ja tebi daš ti mala bajka. Čak kad završi se. Ja. Pusti kraju, gledaj našeg Brile, te se uzbiljio kad ti počeo punici. Još nije njegova bolan, odmah se pokupi gobasmica. Dobro, Ampe, jel ti to neko sastavi ili iz svoje glavi? Moj Brile, aman i njem u ovim zadnjim trenucima stare godine, jel? Ja. Ovo iz guzice došlo u glavu. Ma prisjede, morate i vi sve usrat nuci. A i ti si sa nama zajedno istim govnima bio. Ajde, Hampe. Ekipa, joj, još malo ako Bog da, pa smo dočekali ovu novu godinu. Jesmo ako Bog da, još malo. E, ali moram priznat, Boga mi, dobar ovaj program bio na novom. Jesi, čekaj, nema još malo, sad će odbejavanje. Ajde da izražimo. Ajde. Ova godina kuca na vratima, zašli gore si, zašli gore si. Ajmo zajedno, ajdemo veselo, neka nam u veselju prolazi.